Ogmandino, najveći trgovac na svetu. I tako se dogodilo da je Hafid ostao da čeka u svojoj usamljenoj palati da napokon naiđe onaj koji je trebalo da primi svitke. Samo sa svojim odanim računovođom kao jedinim sadrugom, starac je posmatrao kako godišnja doba dolaze i odlaze. I onemoćalost što je došla s mnogim godinama sprečavala ga je da bilo šta čini, osim da u tišini sedi u svom zasvođenom vrtu. Čekao je. Čekao je skoro pune 3 godine pošto se odrekao svog zemaljskog blaga i pošto je učinio kraj svom trgovinskom carstvu. A onda je iz pustinje na istoku izronila slabašna hroma figura jednog stranca. I taj stranac ušao je u Damask i bez ikakvog zastekivanja prošao ulicama da bi se konačno zaustavio pred Hafidovom palatom. Inače, pravo oličenje predusretljivosti i uglađenosti, Erazmus je ovoga puta, preprečavajući mu put, odlučno stajao na vratima, dok je stranac ponavljao svoj zahtev. Želim da govorim sa tvojim gospodarem. Strančev izgled nije baš ulivao poverenje. Sandale su mu bile poderane i uvezane kanapom. Tamnopute noge bile su mu izgrebane i iskrvavljene sa ranama na mnogim mestima, dok mu je iznad nogu oko bedara visio opušten i dronjav komad tkanine. Strančeva kosa bila je zamršena i dugačka, ali oči, upaljene od sunca, činilo se da blistaju nekim unutrašnjim sjajem. Erazmus je čvrsto stezao kvaku na vratima. A zbog čega to želiš da vidiš, mog gospodara? Stranac pusti da mu u vreće padne s ramena i, sklopivši ruke kao da ga moli, obrati se Erazmusu. Molim te, dobri čoveče, omogući mi da se susretnem sa tvojim gospodarom. Ne donosi mu nikakvo zlo, niti tražim milostinju. Dopusti mi da čuje moje reči, a onda ću se, ukoliko se osjeti uvređenim, udaljiti u najvećoj žurbi. I dalje oklevajući, Erazmus polako otvori vrata i pokaza glavom strancu da uđe. Potom se, ne osvrćući se, okrenu i brzo pođe prema vrtu, dok je posetilac hramao za njim. U vrtu Hafid je dremao i Erazmus za trenutak oklevajući zastade pred njim. Potom se nakašlja i Hafid se promeškolji. Erazmus se ponovo nakašlja i Hafid napokon otvori oči. Oprostite mi, gospodaru, što vas remetim, ali imamo posetioca. Već dopola budan, Hafid se uspravi i skrenu pogled prema namerniku. Ovaj se duboko nakloni i upita. Jeste li vi onaj koga nazivaju najvećim trgovcem na svetu? Hafid se namršti, ali ipak potvrdno klimnu glavom. Tako su me nazivali poveći broj godina, ali ta kruna više nije na mojoj glavi. Šta tražiš od mene? Omaleni posetilac samouvereno je stajao pred Hafidom češkajući se rukama po kosmatim grudima. Potom zatrepta očima u blagoj svetlosti vrta i odgovori. Zovem se Savle i vraćam se iz Jerusalima u svoje rodno mesto Tarsus. Molim vas, nemojte dopustiti da vas moj izgled zavara. Nisam nikakav razbojnik iz divljine, a nisam ni ulični prosjak. Građanin sam Tarsusa, ali građanin Rima. Moji stari su fariseji iz plemena Venijaminovog. I premda sam po zanatu tkač šatora, učio sam kod velikog Gamalijela. Neki me zovu i Pavle. On se zanjiha dok je govorio i Hafid, koji se još ne beše sasma razbudio, izvinjavajući se pokaza svom posetiocu da sedne. Pavle klimnu glavom, zahvalivši mu, ali ostade da stoji. Dolazim vam radi saveta i radi pomoći, koje mi samo vi možete pružiti. Dozvoljavate li mi, gospodine, da vam ispripovedam svoju priču? Stojeći iza posetioca, Erazmus stade žurno odmahivati glavom, ali se Hafid načini kao da ga nije razumeo. On još jednom pažljivo osmotri ulje za koji mu je narušio san, pa potvrdno klimnu glavom. Suviše sam star da bih imao snage da te gledam ovako odozdo. Sedi tu kraj mojih nogu pa ću te saslušati. Pavle gurnu svoju vreću u stranu pa se spusti na kolena pored starca koji je ćutke čekao. Pre 4 godine, pošto mi znanje gomilano tokom godina učenja beše učinilo srce zatvorenim za istinu, bio sam zvanični svedok jednog kamenovanja u Jerusalimu, jednog svetog čoveka po imenu Stefan. Zbog huljenja našeg boga, Sanhedrin ga je bio osudio na smrt. Hafid ga prekinu dok mu se u glasu naziralo čuđenje. Ne vidim kakve ja to veze imam sa tim događajem. Pavle podiže ruku kao da bi da rekne starcu da se strpi. Odmah ću vam objasniti. Stefan je bio sledbenik čoveka koga su zvali Isus i koga godinu dana pre Stefanovog kamenovanja Rimljani bejhu razapeli zbog podstrekivanja na pobunu protiv države.
Stefanov greh sastojao se u njegovom upornom tvrđenju da je Isus onaj Mesija čiji su dolazak nagovestili jevrejski proroci i da se hram zaverio s Rimljanima da umore tog sina Božijeg. Ovakva optužba upućena vlasti mogla se kazniti samo smrću i kao što već rekoh i sam sam u tome učestvovao. Povrh svega, s obzirom na moj fanatizam i moju mladalačku revnost, prvosveštenik hrama predao mi je pisma i poverio mi zadatak da doputujem ovamo u Damask i pronađem sve Isusove sledbenike i da ih okovane u lance vratim u Jerusalim, gde je trebalo da budu kažnjeni. Bilo je to, kako rekoh, pre 4 godine. Erasmus brzo kosimice pogleda Hafida i veoma se iznenadi, jer u Sarčevim očima blista je pogled kakav njegov odani računovođa ne beše video već godinama. I dok Pavle ponovo ne progovori, samo se žuboranje vode moglo čuti u posvemašnjoj tišini vrta. I tako dok sam se bližio Damasku, noseći u srcu želju za uništenjem, iznenada se predamnom pojavi blistava svetlost sa nebesa. Ne sjećam se da me je ta munja pogodila, ali se ipak nađoh ničice na tlu i premda nikoga nisam mogao videti, mogao sam čuti i čuh jedan glas. O Savle, Savle, zbog čega me progoniš? I ja upitah, ko si ti? I glas mi odgovori, ja sam Isus koga ti progoniš, ali ustani i otiđi u Damask i tamo će ti biti rečeno šta ti je činiti. Ustao sam i uz pomoć svojih sadrugova stigao u Damask. I tu nisam bio u stanju ni da jedem ni da pijem tokom 3 dana koliko sam poboravio u kući jednog od sledbenika razapetoga. Potom sam se sreo sa još jednim njegovim sledbenikom, čovekom po imenu Ananije, koji mi je saopštio da je imao viziju i da mu tom prilikom beše rečeno da se susretne sa mnom. Potom mi stavi ruke na oči i ja ponovo progledah. Nakon toga mogao sam i da jedem i da pijem i snaga mi se postepeno povrati. Hafid se naže prema svom posetiocu, pa ga podstaknu. I šta se onda desilo? Odveli su me u sinagogu i moje prisustvo tamo kao progonitelja Isusovih sledbenika unese strah u sve njegove delatnike. Međutim, uprkos tome, čitao sam molitve i moje ih reči redom zbuniše, jer ono što sam kazivao bilo je da je raspeti odista sin Božiji. Ali uprkos tome, svi koji su me slušali pomisliše da je u pitanju neka obmana s moje strane, jer nisam li upravo ja bio taj koji u Jerusalimu beše načinio pravu pustoš? Nisam ih mogao ubediti da sam se u srcu promenio i mnogi počeše da snuju o moje smrti. I tako sam u potaj izbegao iz Damaska i vratio se u Jerusalim. I u Jerusalimu mi se dešavalo isto ono što i u Damasku. Niko od Isusovih sledbenika nije želeo da išta ima sa mnom, premda svi behu već čuli kako Bejah govori u Damasku. Uprkos tome nastavio sam da zborim u ime Isusovo, ali bez ikakvog ishoda. Gde god da sam govorio, izazivao sam protiv sebe one koji su me slušali, sve dok jednog dana ne otidoh u hram i tamo u njegovom dvorištu, dok sam posmatrao kako prodaju golubice i jagnjat za žrtvovanje, ne začuh ponovo onaj glas. I šta ti je tog puta rekao, upita Erasmus, ne uspevajući da se obuzda. Hafid se nasmeši svom starom prijatelju i dade glavom znak Pavlu da nastavi. Glas mi je rekao, širiš reč evo već 4 godine, ali malo si njih prosvetio. Čak i reč gospodnju treba umeti prodati ljudima ili je neće slušati. Nisam li i ja govorio u parabolama kako bi me svi mogli razumeti? Malo ćeš muva uhvatiti na sirće. Otiđi ponovo u Damask i potraži onoga koga nazivaju najvećim trgovcem na svetu. Ukoliko si voljan da u moje reči uputiš čitav svet, neka te on pouči kako ti to valja učiniti. Hafid baci brz pogled prema Erasmusu i stari knjigovođa namak shvati neizgovoreno pitanje. Da li je novog čoveka toliko dugo čekao? Veliki trgovac ponovo se naže i položi ruku na Pavlovo rame. Pričaj mi još o tom Isusu. I Pavle mu, obudrenim glasom, sa novom snagom i jačinom, ispriča sve o Isusu i njegovom životu. I dok su ga Hafid i Erasmus slušali, pripovedao im je o dugom iščekivanju Jevreja da se pojavi njihov Mesija i da ih ujedini u novom i nezavisnom kraljevstvu sreće i mira. Pričao im je o Jovanu Krstitelju i o stupanju na istorijsku pozornicu onoga koga su zvali Isus. Ispripovedio im je i o čudima koje je taj čovjek počinio, o propovedima koje je držao svetini, o povraćajima mrtvih iz groba, o tome kako je postupao prema lihvarima i najzad i o raspinjanju na krst, pogrebu i vaskrsnuću.
i konačno kao da želi da svoju priču učini još ubedljivijom, Pavle se maši svoje vreće i izvuče iz nje jednu haljinu i stavi je Hafidu u krilo. Gospodine, pred tobom je jedino zemaljsko dobro što ga Isus ostavio za sobom. Sve što imao darovao je drugima, čak i svoj život. I dok je stajao razapet na krstu, rimski vojnici nastajali su da kockom odluče kome će pripasti ova njegova haljina. Uspeo sam da je se domognem posle mnogo truda i mnogo traganja kada sam poslednji put bio u Jerusalimu. Hafidovo lice preblede i ruke mu stadoše drhtati dok je obrtao haljinu zamrljanu krvlju. Uznemiren Hafidovim izgledom, Erasmus pristupi bliže svom gospodaru. Hafid nastavi da obrće haljinu sve dok ne nađe malenu zvezdu u šivenu tkaninu. Obeleži tole čiji esnaf pravi odore koje je Patros potom prodavao. Odmah pokraj zvezde stajao je i drugi znak, krug upisan u kvadrat, Patrosov znak. I dok su ga Erasmus i Pavle posmatrali, starac podiže haljinu i njome blago protrlja svoje obraze. A onda Hafid odmahnu glavom. Nemoguće. Tokom godina beše prodato na hiljade haljina koje je esnaf Tola napravio i Patros prodao. I dalje čvrsto stiskajući haljinu, Hafid se napokon oglasi promuklim šapatom. Reci mi sve što znaš o Isusovom rođenju. Ništa od zemaljskih dobara nije ostavio za sobom, odgovori Pavle, a sa još i manje došao je na ovaj svet. Rođen je u jednoj pećini u Vitlajemu u vreme vladavine cara Avgusta. Dvojici ljudi Hafidov se osmeh učini gotovo kao dečiji. Zapanjeno su posmatrali kako mu suze teku niz izborano lice. On ih napokon obrisa rukavom i reče: a da li je u trenutku rođenja tog deteta nad mestom gde je ono rođeno zasjala najblistavija zvezda koju su ljudske oči ikada videle? Pavle otvori usta, ali ne mogade ni reč da izgovori. Nije ni bilo potrebe. Hafid raširi ruke i zagrli ga i njihove se suze ovog puta izmešaše. Hafid konačno ustade i dade znake Erasmusu. Odani moj prijatelju, otiđi do kule i donesi kovčežić ovamo. Najzad smo pronašli našeg trgovca.